Ovo je snimak broj 4844. Čisto da objasnimo kako se ovo živi u ovome Singapuru. Evo, ovo je naš mali, skromni apartmančić. Čak imamo lepe biljke, imamo svetlo na plafonu, svetlost na plafonu. Da li smo mi to možda ostavili ovakvu vrstu zvučnika, a to nije naše, nije. Tu su boce, prljave stvari, naš divan pogled kroz prozor, da, čak smo u rešetkama da ne bi mogli ući, neke spodobe, čudovišta, ko zna. Puni smo tehnike, pošto ipak ovo je Singapur. I, naravno, tu su naši korintsko-jonski stubovi. Čisto da se osetimo kao da smo kući i naravno malo očari Indije u vidu crvene lampe. Put nastavljamo dalje ka našoj mrtvoj kuhinji. Naša mrtva kuhinja se sastoji od gomila đubreta. I srećom pa sam ja sve ovo lepo počistio danas. No, jedna od jako bitnih stvari je da objasnimo kako se ovde đubre baca. Ovde nemate kontejner, nego se ovo ovde otvori i tu se baci đubre. Dalje idemo. Da vidimo šta se ovde u ovoj kuhinji još ne nalazi. Doviđenja kuhinje, pozdrav. Ovo bi bila naša prva soba. Haos, tipični. Normalno, što bi se reklo. Ovo je naša druga soba. I isto tako haos, tipični. Dalje se krećemo i tu nam je jedno kupatilo u kome je naravno isto tako haos. I eno mene tamo, yes. I evo idemo dalje. Ovo je bila naša bračna soba, odnosno soba na koju mi prava nemamo još uvijek, ali bože moj. I neki ljudi ovde vole da ostavljaju svoje stvari, tu smo imamo gitaru, možemo da sviramo. I dalje u našem stanu se nalazi isto još jedno kupatilo, doduše ovo je malo fancy sa kadom za zajebanciju. Ovo bi otprilike bilo sve što smo hteli da kažemo vezano za ovaj naš stan, duži neki buben podu i ovo je neki plakar koji ne znam da smo u životu otvorili, kao i da mu se pohvalim da nismo još ni pustili i ni jednom toplu vodu ili ti račun za toplu vodu nećemo dobiti. Ja bi se s ovim sada odjavio kao što sam se i prijavio.